Ja snima sada, recimo, kad bi vas snima, šta bi bilo, šta bi se desilo da mi rečete još nešto, šta biste znali reći, šta biste mogla reći? Da i puno volimo. Da i puno volite, može malo to glasnije, samo malo glasnije, jer ovo je mikrofon, ne? Da nam je jako, jako drago što imamo. I ovu mirnicu dobru, zna li ona zalajat uopće? Da, samo kad je neko nepoznato i kad nešto čuje, ali sad je onako već slabije čuje pa manje. A kako nije na mene lajala, ja sam nepoznat. Arice. I kad bi mi ovo sad snimali, šta biste još rekle? Da jako volimo životinje. E? Ribica. Turtle! Da, imamo i kod tate tamo u Labinu, mačke, mačke. Pa tako. I uvijek kad dođemo se igramo s njima. Da. Ok, sad konačno i definitivno puštam vas vašoj mami i vašim pasima. Puno vam hvala. Još ćemo se trevit. Dobro. Bog vam. Mahnite, baš ste lipe, krasne, bog.